Pevačica Rada Manojlović uvek je otvoreno govorila o svojim vezama, te se tako i dugo spekulisalo šta je pravi razlog njenog raskida sa pevačem Harisom Berkovićem, jer su se mnogi nadali da će petogodišnju vezu krunisati brakom. Rada krije mnoge stvari o svojoj vezi sa Harisom, iako ga je uvek u javnosti hvalila, nije sve bilo idealno. A Berković nikada nije mogao da razume to što ona nije spremna da ima dete. Oduvek je maštao o tome da će imati veliku porodicu i bio je uvređen zbog toga što Rada ne deli njegove snove. To je bio jedan od razloga zbog kojeg su se razišli, rekao je izvor za domaće medije, a šuškalo se i da se par rastao jer pevač nije bio spreman da se ženi. Na samom početku veze Harisovi nisu bili baš oduševljeni snajom, ali godinama su je zavoleli i sada je gledaju kao ćerku. Baš zbog toga su nedavno Harisa stisli i obavili sa njim ozbiljan razgovor. 5 godina su u vezi, a ne razmišljaju ni o venčanju ni o deci. Rada bi volala da se ostvari kao majka, ali ona neće da forsira Harisa jer on smatra da je još mlad da se ostvari kao roditelj i ona to poštuje. A njoj godine ipak idu, ima 37, vreme je da rađa, rekao je anonimni izvor blizak paru i naveo da su Harisa savjetovali roditelji da odluči šta žele u budućnosti. Također kružile su priče i da je pevač bio neveran sa ženom koja je od njega starija 15 godina. Međutim, Rada je demantovala da su se rastali zbog treće osobe. Ova posljednja veza jedino nije pukla zbog treće osobe. Kada razmišljam o drugoj osobi, a imam partnera u tom momentu, to je već prevara i ja volim da budem fair igrač i zato odmah prekidam. Čim sam pomislila na drugog, znači da u mojoj trenutnoj vezi nešto nije okej. Inače, muškarci su uvek za mir, ali ja nisam. Ja ne volim mir nikako, rekla je Rada.